Pozdrav svima ljudi, dobrošli u prvu epizodu Minecraft minigara. Da se igra u Skywars. Ovo je intro u kojoj morate startati drugi igrači sa njihovih oblasti, to jest sa njihovih platformica, ili da ih ubijete. Ja sam ovaj klip već snimao jedan put i 4 puta povedio, jedan put nisam, pa sad ćemo pokušamo opet to. Prvi put mi klip nije baš najbolje ispao, u 3 dela ispao jedan klipčić. Ja sam prvi ušao, drugi, treći, četvrti, peti, šesti. Dobro, sad gledajte kad uđe eho u poslednji sekund. Jebi ga. Dobro. To pokupim. Obično ja ovo radim kada hoću brže da skupljam, zato što se ovi vuču kao nubovi, a ja to neću obudem. Vidite, ovaj ovdje lik pokupi samo najneophodnije, ja skupljam sve, zato što mislim da sve može da se iskoristi i sve može da se reciklira i te gluposti, spasimo svet i te gluposti. Kožne cipele, kaktus mi neće trebati, neće mi trebati nit, neće mi trebat će mi kamen, trebat će mi to i to bi bilo to. Sad možemo polako počnemo graditi. Ovi lik nema pojma koliko se zajebao, zato što sam ja uvijek nasmotri. I see you walking through the air. Wow, neću pa onda ja mi da bio hejtere. Vidite ovo govno, vidite ovo, ja rekao vidite ovo govno. Možda dobar čovjek, ko to znam. Sad se zajebao i to žestoko. On ne zna koliko će sad da ga ne jebe. Ko je budala? Noob. B. Plus 890. Noob. Vidite, ovo je jedna stvarno nubara. I to žešće. Čovječe prepani nubara. GG. Au! Au! Nubara. Dobro, u svog slučaju. Nastavljamo napred. Sa verom u sebe. I verom u 300 evra. Ne možeš me pogoditi. Ili bro, ovo zvuči koji pederko. Stavi pravo, ajde, samo hrabro, samo hrabro. Samo hrabro. Stigla mi je poruka. Ajde, samo hrabro. Samo hrabro se prihvate i računa. Hvala ti prijatelju. Vidite kako on dobro, on me gura nazad, pa u void. Dobro, sam ti ga preterao. Sad mi je treba toliko pomoći. Ja, duša si od prijatelja. Bagi bre džukelu, ja da jebem ti sve. Mojega ćeš sad da mi utakneš. Eto ti ga da. Pa ti si sad vuci tu. Što tvoje prebijeno dupe. Sad je shvatio kako se grdno zajebao i kako ću mu sve koske polomiti. Fuck! The fuck! Usro sam se živ. A gledajte kad bude isključio vodu. Počekaj, pa imam šanse da preživim. Samo treba da verujem u sebe. To. Ajde, spusti, spusti, spusti. Ajde, sve polažem u tebe. Sve polažem u tebe! Kaj sam nubara ispao. Dobro, u svog slučaju, ajde idemo u sljedeći partije. Mnogo mi je nervirao ovaj lik. To je vjerojatno zašto što sam ga pobedio u prethodne 3 partije. On ostavi, ja i on ostavimo tu sami. On kaže ajde tim, ja ga ispucam sa grudve i... Šta se radi? Dečko nije znao šta ga je snašlo. Jadan. O, dobro čoveče bre! Da li je moguće sad nijednu partiju ne mogu odbijem? Prošli put 5, sad nijedno, jebi ga, ne ide to tako ko mene. Sad ima bude 5, opet išto. Pa bar ću se ovo svetim. Iako niko nije iste partije.
Ne! Didi. Didi. Daj neku normalnu partiju. Znači, ovu mapu, baš su izabrali mapu koju onako žestoko ne volim, baš žestoko. Ajde. Ajde, Patreon, da dobijemo stvari. Ovo mi je najbolje kopanje, znači, kopanje, tucanje drva. Ovako, stavite tu, ovo će se spustiti lagano i vi ste lepo zaštićeni i to. What the fuck? A počelo da laguje. Da lagira. Šta se radi? Sad trusira komšinice. Vidite, ovo ovdje Nubra mislila možda se provuče bez moje dozvole. Ali sa mojom dozvolom mogu si možda se provučeš, a bez moje nisi. Mora dečko da nauči pravila. Pravilo broj 1. Ne smeš nikako da se zezaš sa mnom. Osim ako nisi neko ko ima više novca od mene. Šanse, to je toliko nisko. Ovo što sam sad rekao. Jo, sad možda me gađaju s jajca do sutra. Sad i da hoće, ne mogu da padnem. Sad i da hoću. Evo, parkour master! Parkour master! Parkour master! Također parkour master! Šta je bro? Au. Jebe neko zeza ovdje! Jebe neko zeza da ga nisam udario! Kako me sad neće jebote! Kako me sad neće! Dobro, opet ista mapa. Prošli put... dok ne stigne jedna pobjeda ne stajemo, pa makar bi to bila 50. 4, 2, 1, zar ne bi već trebalo biti na zemlji? Najgori lag ikad. Najgori lag ikad. Evo je moja ako me neko još jedan put bude ubio, ja ću stvarno popizdim ovdje. Stvarno ne mogu da razumijem ovo. Kako? Prošli put 5 partija, jej, pobjeda, come on, let's go, a sad 10 partija da mogu da pobedim, jebote, šta je ovo? Ujebote, se ovaj bacio? Stvarno nije normalno ovdje. Trebaš da cijeliš život. Jao, jao, sam ti priđi. Petre, ne odaj mi poziciju. Jao. Nubara. A ja sam posljednji. Dobro, onaj se bacio, ovaj otišao, sad sam bezbedno. Šta je bro, neće se postavljaju blokovi. Plus 3 boda. Inače, kad 3 boda dobijete kad ubijete čoveka, a 4 boda kad pobedite partiju. Odlično je. Znači ja ubijem 2 čoveka koja sam pobedio partiju i po. Ja sad moram stvarno budem parkour majstor. Majstor. Cepaj. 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 Fuck. Odu. Kurac. The fuck? Ja sam se sad toliko usro. Čaj se ja jedem ko čovjek, bro. Ja te vidim. Ne moram da osvojim. Čaj da spojim ovo da mogu da bežem. Gađiti, dajte mene strele. Trebaju.
Strele dobre. Ti loš. I čo? Onu partiju, pošto mi se isključilo snimanje, morao sam da uključim, pa me onda lik ubio. Šalim se bre. Pao sam sam sebe, nisam ni pritisnuo shift. Ovdje uvijek poviđujem, ovdje ne mogu da izgubim, pošteno. Ovdje uvijek poviđujem, prošle 3 partije sam ovdje povidio. Moram bar jedan put ovdje. Podivljao sam. Čekaj, sad ću igram taktično. Bežanija! 1, 2. Ujebot. Da li ja mogu crafting table napraviti? Pa onda... Onda, jebi ga mrš. 4 večina napada, pa ne. Sad mi se ovo ne isplati. Gledajte kad mi neko skine s jajca. Fuck. I almost fuck it up. Almost. Gledam vas to bez blokovi sve strane zaštitio. Će ako se pokreće ili ja da radim? Dođi, ajde. Pokreći se. Sad ću ja da budem u stealth modu. Ima samo da čekam. Ovo je XK Gamer. GG. Kad nisam koristio to. Forka, GG. Mora jedan da ga pogodi. Puci jajca, puci. Mogu si lepo pitu da napraviš on puca u mene jajca, mamicu ti. Gdje si pao? Čoveče, bre, do sad bi 10 storice pali, ovo je zalagovo skroz. Kakav ti je to internet, nećeš zboglješ nikad. Vi gađu isprava je. Viku i lag. Aha, tu si mamicu ti ja reću. Ovaj sam čekam priliku da ga jako skine. Pa izađi mi na crtu. Ne, tak. Koliko me lik nervira. Provociraš se. Sam ti mislio sam je dobar prijatelj. Isprovocirao si me jednog. Ostao sam bez jajca. Mislim, ne bukvalno, nego ovako. Ajde, cepaj to. Gledajte kako se ovo radi. Što to mene? Noob. Ja sam rekao da moram pobediti ovu partiju. I to sam s kopicu lave. Znate šta? Od sad pa dalje na toj partiji samo koristim kopicu lave i onaj nagrađi i to je to. Više od toga mi ne treba. Tako. Tu. Pa malo tu. Pa malo od ove strane. Pa malo ovdje. Pa pokupi to. Tako. Mene je strah što sad govorim. Lupetam. Pa pokupi to! Molim te! Da još koliko ćeš daleko prođeš pored mene. Jasno, ovo je bilo prošlo.
Eto vidite, sad smo prijatelji. Ej. Šta će ovaj? Nemo prijatelji. Lol. Lol. Ne samo lo. Lol. Jebi des. A nije bitno. U svak slučaju, to je bilo to za ovaj video, do sljedećeg videa. Ćao! Pas!